Okružena sam prelepim biljkama, a kažu da sa biljkama treba pričati. Dobro, i on je čovjek biljke i pričat ću sa njim. I to je čovjek koji u svakom trenutku, a danas će nam dati korisne savete u vezi sa svim ovim cvećem, mi ga zovemo sobno cveće, cveće u zatvorenom prostoru, kako god. To je čovjek koji zna uvek gde je prva bašta Srbije i koji zna gde se dobro jede, ali o tom potom ćemo, Deki, o tome. Dejan Deki Dragićević, naš kolega, voditelj i... poželao da me ljubi. Tri puta. Izvoli, ovo je za tebe. Pa ja sam starinski, tako ono, jedan sad, to mi nije tako originalno. Ovo je za tebe, jedna lepa orhidejica, boju sam. Hvala, boju si potrefio, pogodio se sve. Orhideja. Ali moram nešto ti ispričam za orhideju. Moja prva orhideja također dobijena na poklon, samo je već na kućnom pragu jadna uvenula. Sad dobija savjet. Odmah dobiješ i cveće i savjet. Ok, hvala ti. Sa ovom ću biti posebno pažljiva. Deki, što si sve ovo doneo danas, čoveče? Odakle da krenemo? Koliko je stalo taj mali kombi? Ovo su kućne biljke za zatvoreni prostor. Većina su, ne većina, skoro sve su tropske. Da. I znači moramo da im obezbedimo zimu vlažnu. Aha. Nije za kuću, nije za sobu, pogotovo ne za spavaću. Mada ima svega, znači ajde krenemo redom. Biljke su tropske i njima treba da odbeziš kao da je džungla. Znači, nolina, fikus na primjer. Šri Lanka kaže kad se mali fikus stavi pored reke i 10 godina mu treba da pređe preko reke. A možda živi 500 godina. I to je most koji prelazi na drugu stranu. To mi je rekao lično moj prijatelj dr. Čandra. Dobro. Ti ga znaš iz Rakovice, pedijatar. On je odande i on mi je rekao da to savija se preko reke i ljudi prelaze preko reke. A mi... gajimo ga pola metra, metra, pa kao super uspešno je. Jeste, a ništa od fikusa. Ali istina da se kod nas najstariji fikus nalazi u Čačku? Čačku, to je dom kulture u Čačku, star 55 godina. Koliki je? Preko 55 metara, orezuju ga. To kad se orezuju, kad se uzimaju rednice, budu dva kamiona, pa oni to dele po Čačku. Da, da. To su tri komada došlo nekada, davno. Da. Su tu doneli, posadili u zemlju. Dobro. I dva su venuli, jedno sto živali. To je impozantno, to je, ti to ne možda veriš, to mora da snimiš da vidiš. To je super. Možda je najstariji na Balkanu, nisam siguran, ali kod nas sigurno. S neba pa u rebra odmah da te pitam za fikus, da rešimo to za naše dragi gledateljke. Fikus elastika. Da, fikus elastika. Da li se fikus kada raste treba da se u nekom trenutku reže ili ne treba da se reže, treba ga samo pustiti zapravo kako on ide? Po želji, čuješ, ovo ima 55 metara, znači možda poraste kako hoćeš, samo kako pustiš. Znači nikoga nikad nije sekao, ništa? Ako, seku ga svake godine jer će probije, on mnogo raste, mnogo je velik. On živi 500 godina, ne može poraste sigurno stotinak metara. Pa šta mu je? Pa, dobri uslovi. E, to mi pričaj. To sam rekao. Šta nam je potrebno za dobre uslove za sobno biljku? E, pa, opet ti kažem, prvo kad kupiš biljku, pitaš odakle ili saznaš odakle iz kog podneblja potiče. Naprimjer, ova nolina je iz Meksika. I ona se poliva jednomesečno zimi i leti dva puta mesečno. Znači, malo ne poliva se. Ovaj šta je u prirodi, to ja moram da znam kako da se ponašam. Tako, i ako možemo napravimo te iste uslove kao što su u prirodi. Ne da znam, ovdje bude Meksiko, dobro. Orhideja, na primjer, ona je iz tropskih kišnih šuma. Uh-huh. I ona je epifit. I ona ne treba zemlja dole. Ona živi ispod grana u nekoj džungli i zalepi se kao parazit ili epifit za neko šumsko drvo i od te kore pušta korenčiće. Uh-huh. I treba je, znači, vlaga. Ali mi tu vlagu u prostoriji ne možemo da obezbedimo jer smo mi... ljudska bića, nama baš nije... Nama će smetati vlaga, naravno, a i napravit ćemo problem u stanu. Ali pitanje je za tebe, kako onda sa orhidejom, zaista te sad pitam, da pažljivo ovaj to slušam, kako sa njom? Jutarnje sunce najviše voli. Iza neke zavese, kao u šumi, znači poluhladovina, neka nikad direktno sunce. Najbolje je bilo kad sunce izlazi jutarnje, bude i to do 10-12 sati. Polivanje treba da bude na 15 dana potapanje u odstojalu vodu ili kišnicu. Na 15 dana? Na 15 dana. Ona voli vlagu, ali u vazduhu. To sam ja, tu sam ja grešila, dobro. A fajtalica? Fajtalica obavezno odstojala voda ili kišnica. Ali u vodu sa kojom se polivaju biljke i kojom se prskaju, treba da stavimo na 10 litara jedan limuntus. Jer ova naša voda sa česmača je napravljena za našu upotrebu. Dobro. Više, a one vole kiseliju, biljke vole kiseliju zemlju. Onda imaš puno savjeta, dva čena belog luka na jedan litar vode. 24 sata dostoji, procediš. I s tim polivaš samo da prođe kroz nju, da je daš malo kao vitamine, jer beluk je pun kalijuma, uništava parazit. Da, njoj trebaju vitamini. Tako je. Kako još da dajemo vitamine biljkama? Vitamine možeš, sve što vole ljudi, vole biljke, u principu, gore dole. Jer ja ih smatram svojim prijateljima, kućnim zelenim,
Dobro, ogradio si se do kraja rečenice. Ja već ozmem sve što vole ljudi, dokle to ide. Ne, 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 baš toliko. Dobro, okej. Pa da vidimo i mesoždarki, to znaš, na vlasi ne živi. Znam to. Ona mala mesoždarka. To mi je posebna tema, okej. Ubično vitamin, ali multivitamin. Tableta jedna, skucaš onako isto u litar vode i polije sa njim. Ona će da uzme ono što treba, što ne treba. Spereš sa sledećim polivanjem. Pa skupi multivitamin. Kad mu prođe rok. A to? Ovo ti je glavna fora. E, ajde. To je sad, mnogi se smeju, ali to sam čuo od Slovenaca i sa Tajlanda. Ljudi koji pre nekih 5-6 godine nastala pomama za anti-BV piloma na Tajlandu. Nestali, jednostavno ljudi su kupovali. Zašto? Jer su ovi najveći uzgajivači orhideja. Ide jedna anti-BV pilula na dva načina. Molim. Ili je stucaš onako u prah pa u litar vode pa polivaš s njom, ili staviš tu negde tu pilulicu i ona raste. Dođu še deca. To je hormon raste. Dobro. A đubrivo je prihrana, to je već neka druga dimenzija. Tu sad treba svašta nešto, ali ja sam uvijek za neke prirodne materijale. Da, ali ima smisla to što pričaš, jasno. Onda voli, na primjer, krompir. Krompir 200 grama sa tim belim lukom. Dodaj krompir sa melji u blender, procedi i s tim polivaj jer jača koren. A kad je jak koren, jaka je biljka. Aha, dobro. A kaži ti meni, limun, to sam čula, ili koske od ovih jaja. Ljudsko jaje, to je to. Ali ja to sve, znaš ti, koliko pojedeš jaja ti mesečno, pa vi to sad skupljaš. Nisam ja dobar parametar. Nisi, ja jesam. Dobro. Odeš u neku posličanicu koju pravi puno jaja i zamoliš ti daje onaj otpad. Prosušiš jedno 5-6 dana, ali to kada je leto, na terasi, i onda u blender bude prah. I kašikicu, svakoj bičici i kuljaju toga. To je to, dobro. Prođi s ove strane, ja ću s ove strane da vidimo. Ajde, ili da dođemo redom da vidimo. Pretrpila su šok, znaš. Ovo je gospođa Palma. Ovo je gospođa Dracena. Dobro. Na Tenerifima postoji primjerak koji je star 2000 godina. Ovo je, on je zmajevo drvo ili žensko drvo. Znači, na Tenerifima je to nešto ogromno. Na sredini parka stoji i raste kada je 2000 godina u visinu 10 metara. Dobro. Ovo samo isečeš, pobodeš u zemlju da se prime. Stvarno? Da, ali mora da veruješ to da možeš tako. Ali kako ovo držati u Beogradu u kućnim uslovima? U kući zimi ga zaboraviš, da polivaš jedno mesečno, čisto prođeš malo. Prst da bodeš u zemlju i kad vidiš da je na dnu, evo ovako pogledaj, ako može kamera da vidi, evo. Dobro. Evo ovdje ima vlagu dole na dnu. Jel može kamera to da ne zabeleži? Može. Dobro. I? Ako je dole vlažan. Pri dnu sačekaš još dan, dva, jer nemojte gledati gornji sloj. Aha, i onda? I onda poliješ. Uvek ostojala voda i uvek, ili kišnice, ili vode iz akvarijuma, ili ima krista. Jasno. Ovo je jedina biljka koja kod nas možda prezimi zimi, to je ekvizetum. Ekvizetum. Ili preslica. Dobro je za peru, tako i zdravstvene neke probleme. Lako se razmnožava, liči na bambus, ali nije. Močvarna biljka, ovo je kanta koju ja uvek sipam vodu. Znači, zimi, leti, uvek ima vode. Podnosi -25. Ali je zimi krijem ispod neke strehe, jer ako padne sneg, polomit će. A koliko može da izraste? To je ovako. To je naša autohtona biljka, tu raste. Idealan muškarac za mene, to sam pitam dobro. Gospodin Fikus, njega smo već pričali. Fikus, ovo je velvet. On raste ili ona? Samo malo da, dobro, da svi vide. Ona raste nekih 2,5 metara tri u visinu, znači ne toliko puno kao ovaj veliki. Ovo je isto Fikus, ali ali. Isto 5-6 metara raste u visinu, vlaga, odgovore. Ovo je nešto za dame. I može da bude u spavaćoj sobi. Zove se? Zove se aloja. Ima 4-5 koje su jestive i koje su dobre za lice. Može da bude u spavaćoj sobi, znači da nam daje vazduh, daje nam nešto, osveženje. Ona ide, može fikus u spavaćoj sobu, ali ostanemo pomenu, postanemo posjetiti, pričamo o ono. Dobro. Ovo uzmeš jedan listić, evo ovako, sad ćemo pred kamerama to napravimo. Ove bodljice skinemo. I sad ćete vidjeti kakav je to gel unutra. Ima nekoliko vrsta. Stvarno. Evo, stavi slobodno. Jeste, da. Nemoj samo se bodeš, ti imaš minku, pa nemoj se odali po rukama staviti. Dobro, da, mogu po rukama. I podošnjaci i ovo, ono, znaš. Jeste, bukvalno. I se vidi? Pa vidi se, sad bi ja isto ovako stavila. Da si došao pre dva sata, kad sam spremao, mogla biti. Pune soka. Jeste, pune soka. I ovdje možeš da imaš... I to ovog osvežavajućeg. Onako nekako, čini mi se. Vidjet ćeš utegne, zalepi posle toga, mnogo je fino. Kako nju da održavamo? Gde da je kupimo? Ima je kod nas? Ima je svuda. Kod nas ima neke uvozne koje su onako pet vrste samo jestivo i te su za ljude dobre. Ovo znači jedi se, dobro je za želudac. Ali te za lice ja najviše preporučujem i za kosu. Ovo je najbolje jer ima puno tih listića. Imamo one koji imaju 4-5 od tih listića, a onda uzmeš jedan i ti ga uništiš. I brzo nastrada. A ovdje imaš 200-300 tih nekli stiće. Nisi je puno koristio, vidim, ja ne stojite u spavaćoj sobi. Ne stiže, znaš da molim da pojedem nešto. A ovo mi je također nešto interesantno. To je Trandeskantija, stara biljka, bake su naše imale, s donje strane ovako ljubičasta boja, lepo zelena gore. Mojsijeva torbica ili kolevka.
Sad su cvetovi prošli, vidiš. Dobro. Mali sitni beli cvetići. Evo, ovi će se otvori ovdje. Dobro. Prema tu ovako ispod pazuha, se kaže, ono rastu. Da. Rastu ti cvetovi. Da. Isto voli vlagu u vazduhu. Nijednu biljku ne smemo da pretapamo, osim ove. Aha. Jer više biljki umire od vode nego od suše. Pogotovo u kućnim uslovima. To je najveći problem za sve koji žele da se bave biljkama. Ubijamo. U stvari zapravo ubijamo. Ali ja stalno imam osjećaj da stalno treba vode da davati. Ti iz najbolji namer, to je isto kao što majka detetu hoće da nešto dobro da uradi mesto njega i napravi ga. Ne ojačamo imunitet, nego naprotiv, baš oslabija. Tako, dobro. Razumela sam poruku. Sam se verija. Taštin ili svekrvin jezik i tako da, i to da je te biljka mač. Jeste, dugačak je taj jezik. Južna Afrika postoji bi da tamo živi. Ne treba i vode uopšte. Molim. Ona se prilagodila, zimi se ne poliva. Ja je od negde od oktobra do februara ne polivam možda. Baš ako je neka velika vrućina u stanu, pa je ne da malo, ali smetaju. Ona je navikla, napravila svoj sistem odbrambeni, velike su vrućine u Africi i ona tokom dana te svoje stome, one gde se vrši fotosinteza, zatvara ih. I miruje tokom dana. Noću radi sve kontra. Ispušta kiseonik. Znači, idealna na spavaći sobu. E sad treba da imaš ono 10 komada u sobi, malo i nikad ne može jedna sama da čisti stan, nego moraš puno biljaka. Reci mi, molim te, biljke koje pročišćavaju vazduh, je li ima to smisla? Kako je tvoje mišljenje uopšte? Da li to treba da koristimo sada kako pričaju? Postoje biljke koje treba da prečiste ovaj vazduh koji nam je stvarno katastrofa, pogotovo u Beogradu. Kako je tvoje mišljenje? Moje mišljenje je da biljke postoje, ali šuma, neke prave više, neke manje. Naprimjer, bambus čisti više vazduh, pravi više koji se nika od bukve i hrasta. Bambus je trava, ako znaš, ono hrasta 5-6 metara, korovčić. Ovo kažu, ovo je NASA, kažu da preporučuje za svemir. Ako ideš na svemir, imaš to kod sebe i... Pa da, baš sam planirao posle emisije. Da imaš ovo, i fikus, i još ona lozica. Dođi ovamo sad, zagradili smo ovu lepoticu. Vidim, ja se mogu još da donesem. To je ta nolina, slonovo stopalo, Mehiko, raste nekih desetak metara u visini, negde u Španiji, koliko se ja svećam u nekoj pustinji, je najveći primjerak, star nešto 20, 30, ne 20, preko 100 godina, u visinu 5-6 metara, u širinu, obim, ogromno, ogromno. To se zaboravlja. Znači, pogledaj, ovo je dole akumulacija vode. Dobro. Vrlo malo zemlje, stalno da bude suva i nju samo može da uništi voda. Ako je napadne neka bakterica, ti staviš opet bel luk, naprskaš i ona. Ne mora vitamina toliko. Znači, sunce, zemlja i ona sama od sebe je tako i navikla je to. Ne možemo da ga imamo bor u kući i lavandu jer nema vazduha. I ovaj nam je ostao. Šeflera, starinska biljčica. Imali su naše bake, tetke, babe, komšije, sve. I to lako, lepo izgleda kao kišobran. Ovdje ima 1, 2, 3, 4 komada. Ja često idem kroz košutek. Ovako izraste ili si ti... Ne, imaš te biljke pa ih skineš ovo lišće pa motaš. I onda će to porasti nekog dana i napravi se jedno drvo kao kika ženska. A to mi kaže, vidi kako je lepo. Ali to ja radim, na primjer, odim u košutnjak, šetam se u onoj stazi. Dobro. I sa strane vidim neki žbund koji ima 4-5 igrančice. Aha, i? I snimio sam, mislim, ja snimila, ja sam stao da to treba se prijavi, nisam ništa radio loše. Skinuo to lišće, seo i isplo tako. I za godinu dva to će biti jedno stablo, a gore šumica, onako lepo i to. Čepite, ovo je deki koji je kod mene bio u vikendu na kaj... A nećemo da pričamo. Ne pričamo, otkud znam. Dobro, dobro, ovo sečemo u montaži. Haha, ali idem uživo, samo da ti kažem. Ja više volim da dam nego da uzem. Neko mi to... Dobro, naravno. E, ovo sve si kupio kod nas u Srbiji? To ja 35 godina se bavim time, a od tate sam nasledio mnoge stvari, ili sam malo to podigao neki viši nivo. Čak mi već smatra da sam malo flipno, što kažem. Znači, onaj cvećar. Pa da, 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 da. A ulazio se kod mene u dvorište kao, kolika se cena ovoga? Prodaje te, rekao, ne prodaje. Zato što stičeš utisak takav da zapravo sve donosiš sa nekih raznih, ne znam, destinacija i tako dalje. Gdje god sam bio donosan nešto. Tako da, to ulazi malo u neku paranoju. Sad treba da idem u Pordenone sajam u Italiji, ispod Dolomita, ispod Venecije. I tamo te hodeš, onda vidiš gdje smo mi. Ja bih volio stvarno da mi živimo kao ceo... Sav normalno sve, da volimo cveće. Jes, ali nemamo italijansku klimu, aj što nemamo druge stvari. I klima, ne, to ovo ide, ali nek počne od nas. Da mi učimo ljude i da to bude, nama samo daje pravila. Mi smo šampioni sveta u bilo čemu, samo da krenemo. Pa evo, zato sam te zvala, ovo sve nisam ni znala da može da prezimi zimu jednu kakva je ova naša danas. Video si šta se desilo pre sat i po vremena. Malo nevremena, kroz 5 minuta sunce. Kako to sve ove biljke? Jel postoje neka pravila? Dobro, shvatila se. Moramo da znamo pre nego što ih kupimo i kada ih kupimo, kada uđu u našu kuću, da znamo odakle su, odakle potiču. Tako, jer zapravo treba tu prirodu da im prioštimo. Nikad ne kupuj negdje na pijaci kada je napolju nula. Jer ona je već slomljena i ti je kupuješ i ona dođe, to je to što si unala u kuću. Ona je već
polumrtva bila. Jer pod njoj temperatura treba da bude od 10 do 30 stepeni, a ti si je sa nule uvela u kući onako. Jeste, pa to ni mi ne možemo ostvariti. U principu. Jesi ti potpuno u pravu kada si rekao, ćeš da ne znam kojima kamera u stvari više vidi od ovog. Jo, deki, kad bi ovo sve moglo da ostane. Ok, samo sam poželjela. Ovo je tvoje, ne preteruj, zove me ponovno. Bio si u pravu kada si rekao da, a tako ćemo i završiti sa biljkama, zaista treba kao i sa ljudima. Zapravo one sve vole i zapravo su živa bića. Zeleni kućni ljubimci. Tako je i nije uvreda je u stvari za biljke kad kažu kako si se osjećala, kaže kao biljka. U stvari to je uvreda za biljku. Baš tako. One su starije od nas. Aha. Drvo je najstariji sa ove planete. Da. U šumu odeš, zagrliš drvo ili najbolje ako staviš u visini srca, ruku staviš i držiš u 10 minuta. I sva negativna energija ode u to drvo, njemu nije ništa, a ti se očistiš. Hvala ti mnogo, obećavam. Nekada se hvala za cveće, to da zaboraviš. Znači, stvarno? Povuci reč. Jer neće da uspe. Aj ponovo da vratimo sve. Vraćamo sve ponovo i nakon reklamu ponovo se šalim se, naravno. Ali, pa šta ću kad sam se zaletela? Nisi, to je uspeće sigurno. Evo, uz obećanje da ću sve uzvratiti sa ovom orhidejom koju ću paziti, pa da se vidimo kroz neko vreme, može? Ponovo. Dobro, pa ćeš onda doći sa novim savjetima. Bio je to Dejan Deki Dragičević i moram da kažem, ako smo nešto propustili, imat ćete kod nas na YouTube kanalu i kod Dejana Dragičevića na Instagram profilu. Kako se zove? Plantageni. Plantageni, nisam mislila imenom i prezimenom. Ne, ima i gurman, pa se pomeša, naravno da voli po kafanama, da idem pali, to je nešto drugo. E, ajmo na reklame. Hvala ti, Deki, car si totalni.